Panda. I got broads in the land. Just to throw me in the family. Credit cards and the scammers. Getting the looks in the band. Legacies. Veliki pozdrav svima ljudi moji, Kimi sa vama ovde. Dobrodošli na moj kanal ljudi, dobrodošli na još jedan novi glupavi klip na mojom kanalu. U današnjem klipu radimo još jednu javnu i mrtvu reakciju. Koliko sam javno s ove 1001 reakcije, ali jebi ga, mi se može, brate, a youtuberi nešto novo snimaju pesme, tako da ono, da radimo brzo reakciju na našeg zemljaka, južnjaka. Fokus jebem ti sve. E, tako. Eto, eto, već bolje. Znači, Joca True or False je izbacio pesmu koja se zove Rock'em Official Music Video Production by Visteri. Visteri su moradali pesmu zato što je pička, brate. Šalim se, čekaj. Znači, pesmu nisam čuo nikad, stvarno, ali nemam pojma kako peva. Ovo mu je prva pesma koju je ikada, ja mislim, snimio. I fali mu još malo do 500.000, tako da ono, subajte mu se na kanal, što da ne, i obavezno pogledajte mu pesmu, jer je brat južnjak i najjači smo na Balkanu, brate, mnogo sam jadan, izvinite što nema klipova u zadnje vreme, ali brate, imam previše problema u školi, moram sve to da sredim, tako da ono, vrlo brzo ćemo da kidamo daily upload, a do tada malo se strpite, od maja krećemo daily, onako da gazimo, lagano. Krenulo je, brate, sve je krenulo, če evo puštimo zvuk lepa da se čuje brat i oca, idemo. Dobro, brate, dron je dobar. Pretpostavljam da ispod kida brutala, znači nisam ga čuo, ali pretpostavljam da kida. Dobra alfa, samo da se ne pokvari. Znači vozi me matar dok imi baca rime, napolje nema zime. Od početka ja sam znao, imam cilj, samo pravo. Da mi kažu nemoj tako, slušam sebe, samo jako. Lošim komentarom, pljuneš me. Provali facu, provali. Provali broša. Cilj, samo pravo. Da mi kažu nemoj tako, slušam sebe, samo jako. Lošim komentarom. Provali mu facu, provali facu na vrata. Vister Production. Ujel. Oh yeah, znači to sam bilo očekujemo brat, ja i ti kod Mrkinu da se odnesemo. Volite brat, ti častiš naravno, znači imamo se odnesemo. Ja mislim nikogo možda pojede brate, to je ono normalno. Jebio je brate, mnogo smeki. Naučen sam tako, pošteno se borim. Gledam vas u oči, nikog se ne bojim. Poenta života, radim to što volim. Hajde ljudi, ruke gore, srce neki zgori. Uvijek da kreneš, veruj ništa slađe. Kako ćeš do cilja, samo sebe nađeš. Uvijek da kreneš. A nekako nema mi taj... Kako da kajem, reperski pokret rukama i to, nekako mnogo mi nekako ukoče, nekako... Ovo je... Pesma i nije loša, ali nekako mnogo mi on ukočen, brate. Boje da ovo nije ni ubacivo kad je pevao ovako, ali kida pesma, dobra, nije loša. Brutala, koliko jako kida brate, znači ovaj deo mi se malo svije kida. Brate, gdje su ovi klipe ovog polanem se, ooo, kaj djene, bukvalno, evo sad ćete vidjeti. Ovo je klip. Zakupujem motor, to je sad što sećamo, je mnogo namešten, brate, i mnogo je problem da je namešten za preglede, ali nema vez, kida liki, kida pesma, znači svaka čast, brate, pesma je odlična. Ubačio si čale, true or false.
samo nije loša ovo, ali mnogo bi bolje bilo da nije manje ubacio ove momente kad je pevao iz studija, jer neko previše su ukočen seo, brate, previše ukočen. Bolje bi bilo da su, znaš da ima ti momenti, brate, ali da, da je većina ovako kao iz klipova i srči, i srči. Ovo zapamti. Ovo zapamti. Zapamti bre ovo je ti sve. Sreću u životu ćeš imati, jer upornost se uvijek isplati. Bože bre. Ove like izgledali iz južne Srbije, brat moja. Sreću u životu ćeš imati, jer upornost se uvijek isplati. Ne padam, ne stajem, sve od sebe dajem. Ne padam, ne stajem, nikad ne odustajem. Ustajem. Ne padam, ne stajem, nikad ne odustajem, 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 nik
bombe. Osam ja, brate, su ove pesme. Brate, pesma nije loša, ne mogu da kažem da je loša, brate, ali nije loša, razumeš? I udarim ti mošu i ti skreneš u ćošu. Šalim se, brate, pesma nije loša, sve u svemu dobra je, sviđa mi se, slušat ću je. Samo što sam rekao da ovo imam zamjerku, evo jedna devetka za njega, brate. Neću sada da ocenjam nešto da glumim bako prasta, devetka za njega. Tako da, nadam se da će ti pesma ući u trending, brate, razvali milion pregleda minimum. Znači, ono, jer brate zaslužiš, dobro si se potrudio i dobro si uradio pesmu. A mi se vidimo u narednom klipu, ćao! Šalim se, brate, šalim se, nadam se, palite. Brate, to je bilo to za ovaj klip, a ja se skoro nadam da ste uživali, smanjit ću ove reakcije da snijam, ali jebi ga. Obavezno pišite dole u komentarima koji klip bi želeo da vidite na ovom kanalu. Koji klip bi želeo da vidite na ovom kanalu? Znači, najbolji pregled dobija, najbolji predlog koji mi se naravno najviše svidi i koji je jedinstven predlog za snimanje klipova, će dobiti najveći pozdrav u klipu, dobit će reklamu što god želi, brate, zato što sam mnogo jak. Šanse, razvalite dole obavezno subscribe, razvalite like, a mi se vidimo u narednom klipa i da vam kažem, češće će krenuti vlogovi, brate. Tako da ono, razvaljivat ćemo i vlogove, koliko toliko. Mislim da je naravno klip od tada. Želim vam veliki pozdrav.